Sam baš to kupala. Samo onaj deo odišao, više nisam okupala. Ajde, kada budeš tada, sve sam ja to okupala sama. Ti si mi čudo. Pa jesam i kaže Rosa, Bog te jebo, šta si navalila. Ej, ajde, hoćeš da snimaš. Hoću. Idi snime baš to. Ajde, snimi ovaj mačke. Baš to, vidiš kao da pokažem meni kako okupala mama. Evo kako je opet kupano.